otac izašao iz rata i on je mene učio da pucam taj. Znate koliko ja sam imao godina kad me učio da pucam? 5 godina, da. To je potpisan kontrakt, ugovor, da ginemo jedan za drugog. Tada je nastala krvoproliće neviđenih razmera. Oni su morali da napuste Alžir, da ne bi bili svi pobijeni. I tog momenta odmah smo počeli da pucamo. Trinaest hiljada dana i noći ja se veselim po evropskim zatvorima. Čuvar kada nas zatvori na šetnju ovako, onda on u ta vrata koja je zatvorio šetnje, on ima jednu prostoriju, mora da uđe u onaj drugi deo zatvora, odlazi na komandno mesto, otvara vrata i ulazi i sada sa tog komandnog mesta gleda celu šetnju. Ja sam se zatrčao, povuk onaj svileni konac. Kad je kesa pala, tu je kanap. Navijanje, ceo zatvor navija. Ja dođem do Ivice, a on kaže, ajde, brate. Ja sad, umjesto da se spustim malo, da skratim onu visinu, ja se bacim ovako, kao da je to 3 metra 4. I kako sam pao, tako mi je bilo. Ja čujem samo vrisku i u ustima puno zuba i krvi. On viče, brate, evo i evo i evo i ja kako me on vuče. Ja i pogledam, oni malte tu na par metara dalje. Ja na noge, on me podiže i... I ja vidim kola, ključevi tu. On kaže, vozi Italija. Ja mislim se, okej, ja kažem, vidi, kažem 7-8 minuta, javi mi kad prođe. 8 minuta, da te. Toliko im treba da im stignu helikopteri i avioni, gde ćemo mi na put da budemo da. Onaj auto u jednu rupu ga gurnemo i pokrijemo ga, bacimo ono granje, izlomimo to da ovi od ozgo ne snime. Imali smo napor da pređemo tu planinu od Alfotena prema Cugu.
to je tu blizu. I ja sam bio gotov, koliko sam se iscrpeo. Ne mogu. Morao sam još i njega da nosim tamo uz brdo. Tu noć krenemo mi da rokamo vile. Uđemo u jednu kuću. Otvorimo fioke od ormana. Kuća svaka ima pušaka, pištolja, svega ima od oružja, automata, jer oni valjda nemaju vojsku, ali svi su naoruženi kao vojnici u slučaju rata. Uzmemo svaki po 6.35, je jednu utoku, ja uzmem parabelum jedan, a Mića uzme neki prototip, neku koltinu ovoliko. I krenemo mi sad. Šta nam treba? Treba nam da idemo za Italiju. On je video porodicu koja je izašla iz kola i krenula u svoju vilu. I on je potrčao za njima. On je stavio nogu na vrata i s njima se gura. I ja se u onom trku bacim telom i probijem ona vrata. I kako smo probili vrata, Mića je bio prvi i počinje da se bije sa čovekom. A meni pripadne žena. Boga mi, ja mislim da je žena bila jača nego onaj čovek. Jednog momenta, onaj njegov top Mićin je eksplodirao i ja sam se okrenuo i vidio sam da je on ubio čoveka. Da ubije čoveka, to znači nama doživotne robije. Što si uradio to? Što si uradio kakrenu? Zašto te ubijem, bre? Si normalan? Ubio si čoveka, bre! Ubiš u trenu! Traži se Miloš Bjelivuk, star oko 40 godina, izuzetno opasan, uvek naoružan, sklon pucnjavi. Pripadnik jedne terorističke organizacije u čijim akcijama je učestvovao u više vatrenih obračuna sa policijom. Višestruki je povratnik u zatvorima širom Evrope, proveo je više od 30 godina, sklon je bekstvima. Učestvovao u krvavoj pobuni u zatvoru Zabela, u kojoj je život izgubilo nekoliko osoba. Povezan sa obračunom jugoslovenske mafije u kojoj je ubijeno petoro, a ranjeno dvoje. Miloš Bjelivuk, rođen je u Beogradu, tačnije Staroj Bežaniji, 1947. Pa da vam krenem od mog rođenja, ja mislim da je to baš najlepša uspomena moja. I moja majka, kad se porađala sa mnom, da, moj otac Tigo tako bio i pitao je, Ljubice, šta je? A ona kaže, pusti je ga. Da mu damo kragnu, da me udavi. Zašto? Pa to je bio glad, nije bilo ničega. Kaže, nema Ljubica, ko je sin. I tako sam ja došao na ovaj svet. Hvala mu me ocu. Mada i majku volim isto tako kao i njega.
Rano detinjstvo Miloša Bjelivuka na obodu Beograda, koji se oporavlja od razaranja iz Drugog svjetskog rata, proticalo je u gladi i siromaštvu. Gladna usta u mnogobrojnoj porodici natrala su tada petogodišnjeg dečaka da se bori za goli život. Ja znam da je moje hranjenje bilo u tih prvih 5, 6, 7 godina da smo morali da idemo po voćnjacima, pa smo po baštama nalazili šargarepu, vadili, pa smo onda gledali one čaure maka, pa neki kukuruz, kad prođete kroz kukuruz, uzmete njega pa ga ispečete. Ja sam svako jutro od svoje 5. godine do 10. dobio batine ko konj. Kada ujutro sviće zora. Zašto? Pa jedno tad me majka mogla uhvatiti. A znate koje su greške bile? Pa ono, ukro si komši, popeo si, nabro si malo jabuka ili ovo ili ono, za ništa. Dobio sam batine. Kao i većina dečaka tog uzrasta koji su se kasnije otisnuli u kriminalne vode, sve je počinjalo odmeravanjem snaga u borbi za mesto na kaldrmi. Mi sirotinja ništa nismo imali. E onda, da bi se zabavljali, onda mi mali, mi moramo da preko dana sakupljamo kamenje. Ko se tuče? Pa tuče se kraj gornji Bežanije i donji kraj. Kamenje to leti na sve, mi deca samo dodajemo, ovi stariji džilkoši, oni to bacaju, tamo razbijaju glave, jedan drugo i tako da. I tako ja stasam u jednog malog tučađiju. I mi rastemo sad i sad ponosno, imaš 12, 13 godina, 14, a već si počeli da se biješ. Posle tuča na red su došle prve krađe. Onda smo rekli, evo, došli su tamo neki, otvaraju tamo neke radnjice, ovo, ono. I mi pogledamo, vidimo u radnji, ima i konzervi, ima i piće, ima i cigara, neko je već i pušio od mojih drugova i tako dalje. I mi onda rešimo da mi lepo sebe obezbedimo, da mi imamo šta da jedemo preko dana. Tako smo mi znali lepo da razbijemo tu radnju, da pokupimo sve. Ali policija je znala da smo mi glavni i odgovorni urednici. Svaka ulica ili svake dve, tri ulice imali su svoja dva policajca. Dvojica u Bežaniji su bili, jedan se zvao Voja, a jedan Vesa. Voja i Vesa su bili unapređeni i dobili su, to je Tomos bio, mali jedan, gdje su jedva dvojica mogli da sednu na njega. Ali su bili takva divna karikatura. A mi gledamo i kažemo, Bože moj, kako su ovi unapređeni, sve će nas povatati. A nikad nikoga nisu uhvatili. Tu je nastala bruka, svi su ih zezali, cijela stanica. Kako dete jedno mogla ti da vam pobegne njima koji su bili kao je najopasnija policija na svijetu. Oni su tako bili ubežani. Vrlo brzo posle toga, ja sedim u kafani u Donji Srem. A oni gledaju, prolaze tu. Ja vidim, ima i ovih uniformi. Znači, šta će tu? Voja, Vesa, motor? Kada mi ovo kaže, stani se odavde, ovi ćete opet te uhvatiti, ubićete. I ja tako krenem polako, ja vidim, oni sjedne druge strane. A ja prolazim, ja gledam kako da zbrišem. Ja kad sam vidio utoku, ja kao, opa, bato. Pali i poleti mi, sad znamo mi foru, tu u Bežaniji, kad nemaš gdje da se skloniš sa glavne ulice, onda preskačeš kapiju i ulaziš u prvo dvorište i sećiš pravo i ideš kući.
prvi metak, dum, dum, dum. I ja kako bežim ovako, posle su skinuli četiri metka, moj otac je išao da ih da gleda gde je pucano. I ja se prebacim preko sledeće kapije, bila mala, drvena. Prebacim se i pobegnem tako. Pucni ispaljeni u pravcu Bjelivuka bili su, nažalost, njegov vetar u leđa za mnogo ozbiljniji životni korak. Odlazak preko granice. U Jugoslaviji pasoši su se izdavali u agencijama. Uzmemo ličnu kartu od nekoga. Sad ja, na primjer, od toga mandrna Pavle. I ja mu kažem, Pavle, da mi daš svoju ličnu kartu da izvadim pasoš. On kaže, može, 100 maraka i da mi daš taj tvoj sako. Ja mu dam, on mi da njegovu ličnu kartu. Mi izvadimo, imamo savjetnike, normalno malo starije mangupe, nacrtamo sa mastilom onaj pečat, nesemo u biro i ja sam mandrna Pavle. I vi putujete po svetu sa takim pasošom. I tako sam izlazio dugo, dugo godina. Miloš Bjelivuk odlučuje da napusti domovinu i rodnu Bežaniju. Prvi put preko granice odlazi u Italiju i tamo započinje nešto iz čega više nije bilo povratka. U Italiji, da bismo radili nešto malo ozbiljnije, šta je moglo to da se radi? Ko je imao pare? Pa imali su turisti. Idu uvek dva auta, jedan ide da pomaže, jedan ide da kradu. Oni tumbaju i kad mi priletimo da im pomognemo, mislim da im pomognemo, mi ih očistimo koliko možemo, znamo gde pare stoje. Da pitate, je li ima neki mrtvi ovono? Nije bilo nikad mrtvi. Jednate, mi ne idemo na to da ih zviznemo i da ih povredimo, puno gledamo, da i on može samo da se prevrne. Ovo je bio samo jedan od modusa kojim se služio Bjelivuk i njegova ekipa koju je zatekao u Italiji. Ni vile bogatih nije zaobilazila ova beogradska banda. Radili smo vile. Tada nije bilo ni alarma, ni kamera, ničega. Idemo na pali, gasi. A šta znači pali, a šta znači gasi? Pa znači ako je upaljeno svetlo, kad padne prvi mrak, onda ne ulazite u vilu. Ako nema svetla, vi ulazite jer nema nikoga. Bilo je i ozbiljnih unalaženja para. Bilo je smešnih scena da mi uđemo, ali od susednih vila mi ne smemo da upalimo ništa i onda bauljamo kroz mrak. Pa je bilo padanje i u bazen. Pa je bilo onda smeha, moraš da se ponovo obučeš kod njih i tako dalje, presvučeš, jer ljudi drže bazene u svojim vilama. Iz Italije Miloš Bjelivuk odlučuje da ode u Francusku, u legiju stranaca, ali tu se ne zadržava dugo, put ga dalje vodi u državu koja će u mnogome obeležiti njegov život, državu u kojoj će upoznati prave prijatelje, ali i zaraditi dugogodišnju robiju, kao i obećanje koje će ga godinama mučiti. I sad počinje jedan život u Belgiji, onaj moj, koji me košta toliko koliko me košta, 30 kusur godina robije. Po dolasku u Belgiju pred Milošem Bjelivukom se otvara svet sa kakvim do tada nije bio u prilici da se sretne.
svet šarenila, raskoši žena, zabave i novca. Jedan na izgled fantastičan svet neslućenih mogućnosti. One su otvarale sebi mesta gde će one samo da uživaju. A koje one? Pa one koje su zajedno bili nekim poslovima svojim, to su drugarice, drugarice, pa njih dve, tri otvore neki dancing ili tako nešto gde mogu svako večer da se sastaju. Mi uđemo oko 9 sati, 10, nas dvoje, obično dvoje. Njihovi muškarci su još uvijek bili u Kongu. Nisu baš Belgijanci neki tip muškaraca kao Italijani. Da ne kažemo, mi smo bili najveće klase, jer smo tako i najlepši, najsposobniji. Koja te prva uhvati i koja njih pari, stavite za svoj sto. Vi znate šta se pije, tu se pije šampanje. Belgijanci vole pivo, ali one ne piju pivo, imaju para. Obično vi izaberete neku ili vas izabere neka. Kad gledate, one su sve pune. To je zlata toliko bilo, to je dijamanata bilo toliko. Oni su imali na svim prstima dijamante oko vrata zlata. I onda vi kad nađete, kad vas odvede neka žena ili vi kaže, ona pita, hoćeš kod mene ili hoćeš kod, da se ide kod nje, ili, sve jedno, tako, odete tamo. Gospođa provede sa mnom ono vreme što treba se provedi i posle toga, normalno, vi gledate da ona ima i svoj relaks. Kako uđe u kadu, vi pustite što topliju vodu, da opustite, donesete još neku čašu šampanjca. Ona popije to, ali pre toga ona mora da skine ono sve sebe, tako, ne kupa se niko u zlatu i dijamantima. I vama se to kad izračunate koliko imate u fiokama i koliko imate ono što ona skinula i tako dalje, i dok se ona relaksira, vi to pokupite i odete. Mene su tražili ovi portiri. Ja sam izbjegao tu taj njihovo sastajalište, taj dancing njihov. Međutim, jedan portir me vidi na jednom drugom mjestu i kaže, slušaj, kaže, nemoj ti da se sekiraš, ti nisi ni prvi ni posljednji, svi rade to isto što si ti uradio. Ali ti znaš, kaže, da ona kaže, traži tebe već 7 dana i da me zamolila i bit ću jako bogato nagrađen, kaže, da dođeš da se vidite ponovno. I ja sad, pošto on bio simpatičan, imali smo neki tuča tamo, on je to pokrivao kod policije, i ja kažem u redu. I ja dođem, ona kad me videla, ona kao da je videla ne znam koga na svetu. Opet počinje sve isto. I ja njoj kažem, pa dobro, opet ćemo, da ne uradim opet isto. Kaže, pa šta da uradiš ti? Onoliko koliko ja imam, ti ne možeš to da odnese. Njoj je drago da ti budeš sa njom.
68. godine kroz barove i kroz život noćni, da ja imam tu sreću da upoznam jednog divnog čoveka koji je ostavio toliko traga u mom životu da eto nikada ga ne mogu zaboraviti i uvek ga nosim u srcu i to ovako. Zove se Fernando Suarez i počeli smo da se družimo. Malo po malo on se meni otvara. I kad mi je na kraju rekao da, ja ću te odvesti da te poznam sa mojim prijateljima, sa mojom braćom i tako dalje, ja sam odmah rekao da, može. Ulazimo Fernando i ja u jednu prostoriju. Tu su oni svi, tu ima 30 ljudi unutra. Da i njihove supruge, ima tu dece njihove. Ja nisam znao ko su oni. Prilazi mi jedan čovek, pozdravlja se. To što sam video mene je impresioniralo, tvrdoća, čvrstoća, karakter, odmah se vidi na čoveku. Fernando njemu kaže, to je moj prijatelj Milos, kaže, ja za njega garantujem. Ja kada sam upoznao te ljude, ja sam tek onda shvatio u čemu se tu radi. To je bio ogranak FLN-a. FLN posle rata je kad tražio svoju nezavisnost, Francuzi su krenuli na njih, tada je nastala krvoproliće neviđenih razmera. 200.000, preko 200.000 FLN-aca je ubijeno i još možda toliko članova njihove porodice u Alžiru. Oni su morali da napuste Alžir, da ne bi bili svi pobijeni. 150.000 boraca FLN-a prešlo je u Francusku i krenulo je rate. Računica njihova bila da jedno tako mogu Francusku da nateraju da padne. Princip je bio taj da se zastraši Francuska i francuska vlada sa njihovim, danas to ljudi zovu terorističkim akcijama. Oni su rešili da borbu dobiju na tlu Francuske. Kako? Sve pobiti. Tako su jurili De Gaulle, 16 puta, 16 atentate imaju na njega. Moj čovjek koji sam pomenuo malo pre, Fernando Suarez, on je učestvovao u dva atentata na De Gaulle. Finansije su jedan od komponenti važni u celu toj borbi. I onda se radi, pljačkaju se banke, pljačkaju se sve, gde god ima para, gde ima zlata, gde ima to, a to se mora uzeti. Njih dvojica me povedu u jednu prostoriju, silazak u podrum. Popale se svetla. Tu je bilo pokazivanje svog naoružanja što su oni tu imali u podrumu. Ja sam bio oduševljen. Moj otac je izašao iz rata i on je mene učio da pucam. Znate koliko ja sam imao godina kad me učio da pucam? 5 godina. Kada sam se vratio iz podruma i kad sam vidio to oružje, onda je bio taj razgovor da sam ja već ušao u FLN i da nema više nazad. Dao sam reč svoju, dati reč FLN-u, to je značilo život ili smrt. Tu nije bilo izlaza.
Zbog sreće, ja nisam mogao da spavam dva dana. Ja sam ušao u FLN. Od tog dana Miloš Bjelivuk je bio pod komandom vodećih ljudi Fronta nacionalnog oslobođenja Alžira. Tada su počeli već supermarketi da se rade i bili su jako interesantni. Dobre su se pare sakupljale. I taj naš prvi posao je bio takav. Mi smo išli 3 auta, 10 ljudi. Trojica napadaju, šofer sedi u autu. Sa poverenjem u oružje gledao da imam 2 šaržera i da imam mitraljez, da imam automat kod sebe, jer tu imate vremena da se branite. Ulazimo svi troje odjednom. Svako uzima svoju poziciju. Jedan radi kasu, drugi pokriva celu radnju. Obično ja sam imao tu dužnost da uđem u kancelariju gde pare stoje. Tu je bila jedna administrativka koja je slagala pare na gomilu. Pokupio sam ono što je bilo na njenom stolu. U jednom trenutku čujem pucanj. Jedan od mušterija iza rafova, da, on je izvadio pištolj i poleteo na nas. Mi smo sva trojica otvorili vatru na njega. On je bio ranjen, mi srećom ne, jer ipak trojica pucamo na njega iz automatskog oružja. I mi smo se povukli onako kako smo se povukli dok je njima stizalo pomoć. Mi smo već bili daleko. Zašto daleko? Zato što smo uvijek imali svoj put kako ćemo i da nestanemo što brže i da promenimo automobile. Iako uvijek dobro organizovani, Bjelivuk i njegova nova ekipa predvidjeli su mogućnost postojanja bilo kakve opasnosti u samom objektu. Nismo obratili na pažnju na to da Mehelin ima kasarne, žandarmerije i policije. I da je tu svaki maltene čovjek mlad od 25 pa nadalje godina do 40 možda u policajac, u civilu. Ipak posao je uspešno završen, a Bjelivuk na kraju svoje prve akcije dobija pravi vetar u leđa. Ja mislim da sam dobio krila i da sam mislio da sam ponovo rođen, a to je već bilo ono pripadnost, najveće bogatstvo kad vi nekom pripadate. Da ne bude, sadili smo krompir, ne. Mi smo pljačkali i finansirali FLN. Koga ste finansirali? Pa celu partiju, ceo jedan narod smo finansirali. Gledali su oni šta meni da urade da budem nagrađen za onu moju privrženost FLN-u. Rekli su mi ovako, ti dobijaš jednu kuću, to je 4 sprata, bar je u kući. 12, 13, 15, nekad ima i više žena koje se bave prodavanjem ljubavi i tako dalje. Kaže, ona vredi 1 milion, tebe će koštati 300.000 uldena. A ti ne moraš, kaže, da žuriš. Vidiš, ti tu imaš žene, možeš stanove da izdaješ, imaš diskoteku, sve će to tebi donositi para dovoljno, pa ti onda vidi koliko će ti to da odvajaš, nije važno, ti nisi da za neki rok. Boga mi, vi ste ono dete koje ste odrasli u Bežaniji, tako je, sa tim mukama posleratnim. E to, ja sam bio ponosan, ponosan na sebe. To je moja nagrada, ja sam to tako shvatio. Imaš tu jednu, zvala se Brižita, žena koja je vodila računa o ženama.
Žita će to da ti sve vodi, ti si tu samo da se postaviš kao kapo, kao vlasnik svega toga. Bjelivuku nije dugo trebalo da se privikne na novonastalu situaciju. U toj zgradi postoje penthouse, ceo gornji sprat, bilo je 250 metara i kvadratnih. I tu sam ja provodio ono vreme kada sam u Briselu. I da vam kažem da je baš bila ekskluziva. Vi ste tu moćan, vi imate kuću ogromnu, vi tu imate sredstva. Ove devojke, oni su mene gledali kao patrona, kao gazdu, kao nekoga koga jedino treba da slušaju i poštuju. Ja i Fernando, mi smo imali jako lepo druženje. Imali smo česte, malte ne svakodnevne izlaske, obilazili smo barove, dansinge, imali smo kontakte sa ženama. Fernando je tada bio izuzetno lep muškarac, žene su ga obožavale. Poštovanje moje prema njemu i njegovo prema meni, to se može samo videti kod braća koji se vole baš bratski. Ali mnogo puta smo jedan za drugog bili spremni. Ne, to se zna, to je potpisan kontrakt, ugovor, da ginemo jedan za drugog. To mnogo znači u životu. Ipak, preteranog opuštanja nije bilo. Novi zadaci FLN-a su stizali, a dug za kuću je morao da se otplati. Bjelivuk i ekipa zato kreću u novu akciju. Jedan grad od Brisela udaljen, tako je jedno 28-30 km, zove se ITR. ITR. Tu smo banku jednu pošli da opljačkamo. Malo smo možda pogrešili jer smo vozili blizu jedni za drugo. Oni su nas videli ranije i oni su javili preko radio stanica da je to to. Uvijek je isti princip rada. Tri auta pokrivena sa toliko ljudi. Kada smo ulazili u tu ulicu gde je banka, imali smo možda još 200 metara do banke. I tog momenta odmah smo pošli da pucamo. Ja sam tu potrošio oba dva šaržera. Jer ne možete vi sa policijom da pravite deal neki ili da kažete, jel, što si ti došao? Mi, koji smo naoružani do zuba, koji smo došli da pljačkamo, koji imamo svoje ciljeve, imamo svoje rezone, razloge. Šta ćemo mi? Mi nemamo vremena da čekamo nijednu sekundu.